Sada slijedi tačka od 10, ne od 5 minuta, sa temom Slavimo Jehovu usred okupljenog mnoštva. Potrebe skupštine. Ono, zaista o čemu danas želimo da pričamo, to su naši sastanci. Ja ću vam na početku pročitati nešto, meni je bilo jako zanimljivo, dok sam to istraživao. Malo ću vas odvesti u Brazil. Ste bili nekad u Brazilu? A evo sad idete u Brazil. Naše braće u Brazilu nekad imaju velike probleme da dođu na sastanak. Jedan brat koji ima 70 godina i hrom je. To znači da malo šepa i teško hoda. Pešači 8 km da bi došao do dvorane. U jednoj drugoj skupštini braća pešače 16 km i sad zamislite kako. Noseći plastične vreće sa odećom kako bi mogli da zamene odeću koja se nakvasi dok prelaze reku. Kako vam to deluje? Teške ako nema za vodu. A još nešto što je zanimljivo, kaže da 15 osoba da bi došlo do dvorane moraju biti jako pažljive. Zašto? Pa osim što ima jaguara u šumi dok one stignu do dvorane, ima i zmija. Pa jedna osoba mora ići ispred i svaki put lupati po drveću u putu da ih otera. Svake nedelje. Jako smo sretni što od 1. aprila zaista možemo biti u našim dvoranama. Ne moramo da nosimo kese, ne moramo dugačko da pešačimo, ne moramo da prelazimo reke, ne bojimo se zmija. Nema ni nekih pantera, ima nekih mačaka koje liču na pantera, su male i nisu tako opasne. I zaista sretni smo što danas možemo biti ovde. Danas smo ponovo zajedno. I kako je lepo što možemo provesti ovo vreme zajedno. Kako je lepo kad možemo da se pozdravimo, da se zagrlimo, da pokažemo osmeh. Ne, to ne možemo. Zašto? Pa nosimo maske. Ali u očima se to vidi. A? I koliko lepo kad možemo se zagrliti. Da možemo jedni drugima nešto lepo reći. To je zaista divno. Uživamo u tome što smo opet na našim sastancima. To je radost koju imamo. 2 godine nismo to mogli raditi. I koliko nam je bilo teško, a? Koliko nam je bilo teško što nismo mogli da se vidimo i budemo zajedno. Ali evo, sad smo ponovo tu i imamo mogućnost da budemo na sastanci. Zašto smo uopšte na sastanci? Pa prevashodno zato što želimo da budemo tu, jer želimo da ispoštujemo ono što Jehova kaže. Kao zapovest da ne napuštamo svoje sastanke. Ali ne samo zato. Mi smo tu iz ljubavi. Iz ljubavi prema Jehovi, iz ljubavi prema braći. Tu smo iz toga što želimo da komentarima slavimo Jehovu, pesmom da slavimo Jehovu. I to je nešto što je prelepo, što možemo sada imati. Ali svako od nas još uvek mora postaviti možda sebi neko pitanje, kad je u pitanju posećivanje sastanaka, zar ne? Još uvek koristimo Zoom. Mi Zoom je nešto što je dobro u nekim situacijama, kada smo bolesni, kada imamo nekih problema. Možda se nešto dogodilo neplanirano, zbog čega smo morali ostati kući. I to je okej, koristimo Zoom da bismo bili na sastanku, jer ne želimo da propustimo sastanak. Ali bilo bi dobro da se pitamo, mogu li da više se potrudim kako bi služio Jehovi uživ? To znači da razmislim i o tome, možda treba da uloži malo više napora da bi mogao doći na sastanak. Ne samo da kažem sebi, pa dobro, ima i Zoom, nije važno, bit ću na Zoomu. Da li mogu da uložim još malo više truda? Zašto je to važno? Pa ajde da pogledamo nekoliko stihova koje nam mogu biti od velike koristi kada razmišljamo o ovom pitanju koje smo postavili. Otvorimo prvo psalam 22.22. Jedan lep psalam. Možda bi se pitali, pa dobro, to kako u ono vreme tad nije bilo baš to tako, ali psalmista kaže nešto vrlo zanimljivo. Psalmista kaže u 22. poglavlju, psalma u 22. stihu,
objavit ću tvoje ime svoj braći. Hvalit ću te usred okupljenog mnoštva. Pa da li je to moguće ako sam na Zoomu, a nisam ovdje? Pa teško. Nisam među braćom. Ja jesam, ali virtualno. Negde u nekom virtualnom svetu. Nisam ovdje. I tako je lepo, kada smo dali neki komentar ili kad je neko danas imao učešće, posle sastanka vas neko zagrli i kaže, baš ste bili sjajni. I to je zaista nešto predivno, što možemo jedni druge hrabriti. I to je nešto o čemu možemo razmišljati. Da li mogu uložiti malo više napora da dođem na sastanak, da bi ono što kaže u ovom stihu i ja osjetio. Da bi ja imao taj radostan osjećaj kada sam tu. Dajte da vidimo jedan sličan stih koji malo govori o jednom posebnom događaju, ali prvi deo tog stiha će nam ukazati na ono što je važno. 1. Korinćanima 14.23. Prva Korinćanima 14. poglavlje, 23. stih. I u tom stihu, između ostalog, govori tome da se u skupštinama govorilo i o drugim jezicima i da su oni koji su bili tu imali tu mogućnost. Ali sam početak stiha kaže u 14.23. ako se, dakle, cela skupština okupi. A da, ako se cela skupština okupi. I šta se onda desi? Pa kaže, onda svi počnu da govore drugim jezicima. Mi naravno sada ne govorimo drugim jezicima, iako imamo ovdje goste koji govore drugim jezicima, ali mi ovdje govorimo jednim zajedničkim jezikom ljubavi. A? I ta ljubav se osjeti. A? I osim toga, kako kad dođe neka osoba prvi put, dolazi u dvoranu, nema nikog, svi su na Zoomu. Up, šta ćemo sad? Kako da osjeti ljubav? Kako da osjeti jedinstvo? Aha. Ajde da vidimo još jedan stih, treći Jovanova 14. stih. Koji će nam također pomoći da razmišljamo o tom pitanju koje smo postavili. 14. stihu kaže, nadam se da ću te uskoro videti. I sad pazite šta kaže Jovan. Pa ćemo razgovarati licem u lice. Jeste, na Zoomu imamo nekad sobe, jel? Pa se tu sastanemo, mi tu lepo malo komentar, ali licem u lice. Koliko je lepo kada smo ovdje zajedno. Ja s nekim licem u lice mogu pričati. On može da mi kaže sva svoje osjećanja, probleme. Ja njemu mogu da kažem probleme i osjećanja. Ne? U Jevrejima i kaže, postičite se. Pomažite jedni drugima, hrabrite jedni drugi. Jel? Dakle, to su stvari o kojima treba razmišljati. Naravno, ne kritikujemo nikoga ko mora biti na Zoomu, on zna sam, ali možda je zaista dobro postaviti sebi pitanje, mogu li da se više potrudim kako bi služio Jehovi u živu. Ajde da vidimo jedno iskustvo. Zamolit ćemo, kaže, i odgovori na dva pitanja. Ja sam joj jako zahvalan što je mogla da se popne, a ona će nam objasniti zašto. Jedno prvo pitanje, kako ti koristi to što dolaziš na sastanke u Dvoranu Kraljevstva? Pa nešto si već i rekao, ali iako sam veoma zahvalna Jehovi što nam je obezbedio preko Zooma da ne budemo bez sastanka tokom pandemije, tu sam osjetila Jehovinu ljubav, ali ljubav braće mogu da osjetim tek kada ih vidim uživo ovdje na sastanku, sam taj zagrljaj, lični kontakt, razgovor. Mnogo mi znači, zato što neke osobe su stiljive i dve godine sam čula samo čao kako ste, ili čao svima u stvari, kada se prijave na Zoomu, a ovako mogu lično da priđem toj osobi, da popričam, da prosto vidim kakva je kao osoba i ona da vidi kakva sam kao, ja kao osoba. I također, ono što je meni mnogo znači, na Zoomu kada sam bila, moja pozicija je bila preko puta frižidera, na primjer. I onda osjetim, gladna sam, gledam u taj frižider, pa mi sve odvraća pažnju, pa prašina, pa me nervira. Uopšte ne mogu da se koncentriše, a ovako na
posebno. Ovako na sastancima nema ništa što mi odvraća pažnju. Čak i moje bučne komšije nisu tu. Tako da ništa što mi je nekad odvraćalo pažnju, sada ne može. I onda mogu i da izvučem veću korist iz sastanaka, što mi veoma znači. Čino, i koje konkretne žrtve činiš kako bi prisustvovao sastanci? Sad slobodno možeš reći šta te muči. Dobro, mislim, do skoro to i nisu bile neke žrtve. Sama priprema za mene je trenutno velika žrtva, pošto nas ima četvoro, sve to treba ispeglati, spremiti, svakom šta će da obuče. To je za mene sada problem. Nešto što sam radila za 15 minuta, sad radim mnogo duže, u ratama, da tako kažem. Onda, samo sedenje u suštini na sastanku mi predstavlja veliki problem, pošto imam trudnoću visokog rizika i onda bi trebalo više da ležim. Ali i to putovanje, mi nismo moramo mnogo ranije da krenemo, pa onda treba da se pripremimo isto. Sve pripreme kreću mnogo ranije nego kod nekog ko je. I onda to takođe predstavlja problem, tako da gledam da tog dana što manje radim, da bi mogla da izdržim da sedim 2 sata, još plus sat vremena oko putovanja, tako da dosta toga moram da uskladim, da bi mogla ovde da prosto izdržim i da mogu da izdržim tu koncentraciju. Takođe, finansijski moment je isto jedna od stvari koju na Zoomu nismo morali, ali sada moramo izdvojiti određenu svotu novca da bi uopšte dolazili, što u suštini, kad gledam, i nije ništa toliko strašno. Kada dobijem ono što sam sada rekla već prethodno, kada dobijem zagrljaj nekog brata i sestre, naravno kada vidim neku sestru stariju da je došla tu, to je za mene toliko ohrabrujuće da prosto zaboravim sve te žrtve koje sam načinila i onda ne žalim zbog toga, zato što znam da je Jehova veoma srećan kada smo svi zajedno ovdje. Hvala ti puno. Dakle, što ja sam prekardašio vreme, moja krivica, ali probajmo da razmišljamo o tom pitanju. Zaista probajmo razmišljati. Zaista puno dobijemo kada smo na sastancima, iako možemo žrtvovati nešto više da budemo, uradimo to. Zapravo.